Ministarstvo unutrašnjih poslova, Bezbednosno-informativna agencija i Ministarstvo odbrane čine jedinstven sistem bezbednosti Republike Srbije. Svi zajedno možemo da kažemo da Srbiju činimo sigurnom, bezbednom, a svakodnevni život svakog od naših građana sigurnim i bezbednim. Naš način života smo u stanju da očuvamo, naš način života koji garantuje svakom našem detetu bezbednost, pravo da se razvija, pravo da napreduje, jeste tako uspešan zahvaljujući tome što imamo uspešno i Ministarstvo unutrašnjih poslova i Bezbednosnu informativnu agenciju i Ministarstvo odbrane. Vojska Srbije i Ministarstvo odbrane se ubrzano opremaju, ubrzano naoružavaju i već krajem iduće godine i početkom sledeće, krajem ove godine i početkom sledeće godine moći ćemo da kažemo da smo dostigli operativne sposobnosti i sposobnosti da branimo svoju zemlju kao što nismo imali u poslednjih 20 godina. Vojska Srbije je u stanju da zaštiti naš integritet, u stanju da zaštiti svaku stopu naše zemlje, u stanju da garantuje da će prepoznati i suprotstaviti se svakoj asimetričnoj pretnji bez obzira odakle ona dolazila. Svi pripadnici Vojske Srbije daju svoj maksimum, daju sve od sebe da sačuvaju život i bezbednost svakog našeg građanina. Gde god vidite Vojsku Srbije, vi znate da je tu red, vi znate da je tu zakon, vi znate da je tu sigurnost i bezbednost za svakog našeg građanina. Vojska Srbije je garancija da će se Srbija razvijati u miru. Miroljubiva politika stabilnosti koju vodi predsednik Republike Srbije i vrhovni komandant Vojske Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, u Vojsci Republike Srbije ima veliki oslonac. Snažna i sigurna Vojska Srbije je garant snažne i sigurne Srbije, a bez mirne, stabilne i sigurne Srbije nema ni mirnog i stabilnog Balkana. Želim da se zahvalim predsednici vlade, želim da se zahvalim svim članovima vlade na velikom razumevanju koje pokazuju kada je u pitanju potreba za poboljšanjem standarda pripadnika Vojske Srbije, ali i da se zahvalim predsedniku Republike Srbije i vrhovnom komandantu Aleksandru Vučiću zbog velikih ulaganja u Vojsku Srbije i zbog toga što zahvaljujući tome možemo da se nosimo sa svakom armijom u okruženju. Vojska Srbije je u stanju da sačuva teritorijalni integritet i suverenitet države Srbije na njenom nebu, na njenoj vodi i na njenoj zemlji. Hvala.